Ćao, dragi moji ljudi, i dobrodošli ponovo na YouTube kanal Anđelija Grbović. Jako se radujem što ovako snimam video jedan na jedan, da popričam o nekim važnim stvarima. Ceo dan učila sam i jedva sam čekala da sednem i da pričam sa vama, jer želim da vam prenesem neke bitne stvari. Prosto osjećam da će nekome značiti to što imam da vam kažem i hoću da podelim sa vama kako sam od devojke koja je imala taj jak anksiozni poremećaj i depresiju, bila u fazonu, svejedno mi je, živela ja ili umrla, bukvalno sam dotakla to neko dno psihičko, kako sam došla do toga da se sada dobro osjećam u svojoj koži, da jednostavno prihvatam sebe takvu kakva jesam, da volim sebe takvu i želim to isto i vama, i zato hoću da podelim sa vama neka moja razmišljenja koja će vam značiti. Nadam se da i vi u svom životu primenite nešto što će poboljšati kvalitet vašeg života. Želim sa vama da pričam o tome da ono što je meni, što sam ja menjala konstantno, jeste način razmišljanja. Shvatila sam da je način razmišljanja navika koju smo usvojili još u detinjstvu, kako smo odgajani, u kom okruženju smo živeli, šta su nam pričali, šta smo upijali, prosto programirani smo na jedan način. I onda dođeš u neke godine, kao da je ne znam koje godine, dođeš u neke 20. godine kad shvatiš da dosta toga što si naučila ti ne služi. I da prosto te ne vodi ka onoj najboljoj verziji sebe, ka onome što ti želiš da postaneš. I ti staneš i zapitaš se, čoveče, prvo kreš da kriviš sve druge, kao šta su mi radili roditelji, dečko, devojka, znaš, kreneš da sklanjaš odgovornost sa sebe i kriviš sve druge, a onda kad uđeš malo dublje u sve to, prihvatiš da su i tvoji roditelji i svi ljudi oko tebe radili najbolje što su znali, sa kapacitetom koji su u tom trenutku imali, sa znanjem koje su imali i da nisu umeli bolje. I to ih ne čini lošim, to ih čini ljudima, jer i vaši roditelji su ljudi i svi smo mi ljudi, grešimo. Važno je da oprostite ljudima oko sebe za početak. I da prihvatite da ni njih nije imao ko da nauči bolje i da sve što vam možda ne služi sada nije to, iako su možda radili iz najbolje namere, verovatno jesu, ali to ne znači da su znali najbolje i da je to najbolje za vas. Tako da prvi korak je bio opraštanje i opraštanje sebi što sam živjela život kakav sad ne smatram da je super, da sam donosila različite izbore koje sad ne smatram da su odlični, ali što kaže Anthony de Melo, bili ste u hipnozi, vi ste tada bili druga osoba i ne treba da krivite sebe za prošlost, jer vi sada znate bolje, tada niste znali bolje. Oprostite sebi, jer nemate šta sebi ni da oprostite na kraju krajeva, ali je važno da znate da sada znate bolje i sada radite bolje. Nema ništa od vraćanja na prošlost konstantno, ali je važno vratiti se da biste to iscelili, da biste oprostili i da biste skinuli taj teret prošlosti sa leđa. To je prva stvar koju sam ja uradila. Zatim, ono što sam uradila jeste da sam prihvatila odgovornost za svoj život. To je prvi i najteži korak po mom mišljenju, jer nije lako reći ja sam odgovorna za svoj život, ja sam odgovorna za svoje ponašanje, za svoje postupke, za svoje emocije. Prosto, niko mi nije kriv, ja sam odgovorna za to što radim. I za svoj osjećaj sam jedino ja odgovorna. Tu ume da se pobuni uloga žrtve i da bude kao jadna ja, ne mogu ja, šta ću ja, kako ću ja. Prosto, nije lako izaći iz uloge žrtve. Ali je mnogo vredno, jer kada se vi pokrenete, kada vi uzmete život u svoje ruke, život vam odmah odgovara, ovako u sekundi, jer je prosto život je naše ogledalo i to sam spoznala u
u prošlosti, jer mi se dešavalo da kada sam ja počela na drugačiji način da gledam svoje roditelje i ljude oko sebe, kad sam počela da budem zahvalna, kada sam krenula da vidim dobro u svemu, da menjam pogled na događaje, tada su se ti događaji menjali. Kada sam promenila pogled na ljude, kada sam promenila ponašanje prema ljudima, kada ih nisam osuđivala, nego sam ih razumela, menjali su se ljudi i način na koji su se ophodili prema meni. Moji roditelji nisu isti roditelji kao pre 2 godine. Moji prijatelji su drugačiji. Mnogi su otišli iz mog života, mnogi su ostali. Dakle, moja promena je se prenela na moj život. A ljudi očekuju da se život prvo promeni, znaš, da se sve malo posluži, pa onda oni da se promene. I kao da budu zahvalni tada. Ali to ne ide tako, jer poenta je da sada na svemu što imaš trenutno, da osvestiš šta sve imaš. Pre svega da vidiš, da čuješ, da imaš ruke i noge. Ja se uvijek svetim Nika Vujičića i njegovog života i kakav čovek. Da osvestiš, da imaš vodu, hranu, da ne nabrajam. Imaš toliko blagoslova. Ali smo mi naučeni da vidimo ono što nemamo, a nismo naučeni da budemo zahvalni na onome što imamo. Pošto sam spoznala da je zahvalnost jednako vežba, da se zahvalnost vežba, ja sam je vežbala. I onda, kroz pisanje svakog dana dnevnika zahvalnosti, ja sam videla da sam mnogo srećnija, da je mnogo bolje osjećaj tokom dana, jer primećujem šta imam i osjećam se dobro, jer imam sve to, čoveče, wow. I samim tim što prihvatiš da već dosta toga imaš, onda ti život dodaje još, daje ti još ovo i još ovo. I ti si još sve srećniji i srećniji, ali bitno je da si ti bio zahvalan i na onome na početku što si imao. Tako da, mnogo je važno osvestiti šta imate i mnogo je važno da malo po malo mijenjate svoj način razmišljanja. Jer je način razmišljanja navika i to je nešto što smo naučili, ali način razmišljanja se ne menja preko noći. To je nešto što svakog dana odlučuješ koje ćeš izbore da donosiš. Kada se probudiš, ti se pitaš da li ću sada uraditi nešto za sebe. Kako se ja danas osjećam? Kako ću odreagovati na ovu situaciju? Da li ću biti mrzovoljan? Ili ću se različitim tehnikama potruditi da se osjećam bolje? Kako ovaj dan može da bude bolji? Kako ja mogu da se osjećam bolje i kako mogu da danas nekome da ulepšam ovaj dan? E sad, to takva razmišljanja i taj način pitanja sebe, takvih pitanja, nije došao tek tako. Ja sam o psihologiji i o svim tim stvarima od srednje škole čitala, ali nisam primenjivala. I nema bez primene promene, to je nešto što je definitivno. Male akcije i male stvari koje radite u toku dana menjaju stvari. Kao što sam rekla, zahvalnost. Zatim pisala sam, počela sam da pišem, i pre sam pisala, samo tad nisam nazivala dnevnik misli, jer sam uvek imala tu potrebu da se izrazim kroz reči. To je neki moj talenat, volim jako da pišem. I ovdje nije poenta da lepo pišete. Ovdje je poenta da kada ne razumete sebe, da uzmete beležnicu i da pišete kako se osjećate povodom tog događaja zbog kog osjećate neki nemir. Da sami sa sobom razgovarate. To se zove samoposmatranje. I nisam to toliko shvatala da je bitno dok nije došla anksioznost i depresija, jer sam tada jedino kroz pisanje mogla da budem ono da se vratim u realnost, jer su mi misli išle 100 na sat. I tu sam videla koliko meni pisanje pomaže da ja jasnije vidim sebe i objektivnije i racionalnije, jer jako je izazovno videti sebe takvi kakvi jesmo. Jer mi kroz naše emocije ne možemo da budemo racionalni. Teško nam je prosto.
Ali kroz pisanje ili kroz uključivanje ovakvih videa, da sami sa sobom pričate, koliko god da vam to deluje ludo i koliko god da mislite, Bože me sačuvaj, niste svjesni koliko to radi. Jer mnogo je važno pričati sa sobom kao sa najboljim prijateljem. To sam promenila. Počela sam da budem nježnija prema sebi. Ti razgovori u mojoj beležnici same sa sobom, videa koja sam snimala kad mi je teško, pričajući sa sobom, pričajući sebi zašto se to dešava, svaki taj trenutak gdje sam bila tu za sebe je menjao moje osjećaj na bolje. Više se nisam osjećala usamljeno. Jednostavno sam bila uvek tu i kad mi je teško i kad mi je lepo. Više nije postojao trenutak da kao ja sam sama, nema nigde nikoga. Nisam sama, imam sebe i imam nekoga ko mi čuva leđa. Mislim na Boga, ne znam što da pomislite. Da, ne izuzmem, naravno da su bili tu i prijatelji, kroz moj život imam prijatelji, imam roditelje, hvala dragom Bogu, ali hoću da vam kažem da kad god imate neke unutrašnje nemire, ja sam, kad se to dešavalo, ja sam zaista pričala sa sobom na drugačiji način. I to je menjalo moj život na bolje. Pre sam bila toliko kritički nastrojena, znači ako nešto pogrešim, ako ne uradim nešto kad sam zacrtala da uradim, ako ne stignem da obavim te obaveze, da ja bih sebe ubila sa krivicom. Ali, moram da napomenem da ja i dan danas sam, iako sam izlečila tog perfekcionista u meni, ja i dalje imam momente gde se krivim jer nisam dovoljno bila produktivna. Ali to ne znači da je to nešto loše, zato što sad sam svesna da mogu drugačije. Svesna sam, čim se kriviš, znači da si osvestio da može drugačije. I onda ja sednem sa sobom i pričam ili pišem, tu sam za tebe, sve će biti u redu. I kad nije u redu, zagrliću te, bit ću tu, imaš kapacitet da se suočiš sa svim izazovima koji ti dolaze u životu. Bog ti nikad neće dati više od onoga što možeš da podneseš. Tek te čekaju divni dani, tek te čeka predivan život. Ali treba da znaš da ništa nije, neće teći ono, sve po loju. Život nije samo uživanje. Život je jedan roller coaster i emocija i događaja, ali to ne znači da ti nećeš uspjeti da se raduješ dobrim događajima i da shvatiš zašto su tu loši događaji i zašto ti se izazovi dešavaju u životu. Nikada nemoj da odustaješ od sebe. Nikad. Zato što ti si vredna samim tim što postojiš. Vredna si da ništa ne radiš. Vredna si zato što si se rodila i vredna ćeš biti do kraja svog života. Mislim, uvek ćeš biti vredna. Ono što treba da znaš jeste da smo mi svi vredni isto. Svi smo vredni. I to je samosvest. Znati da smo svi mi, da svi mi vredimo isto. A onda sam pričala sa sobom, ok, nemaš samopouzdanja. Šta je samopouzdanje? Samopouzdanje je također veština koja se vežba. I malim akcijama svakog dana, kad govorimo o tom periodu od anksioznosti i depresije, ja sam svakim danom davala sebi neko malo obećanje i ispunjavala ga. Tačnije, ja sam gradila, vraćala svoje samopouzdanje. Da li je to 20 minuta šetnje, da li je to danas ću, ne znam, pročitati par stranica knjige, otići ću tamo i tamo gdje sam se preplašila. Znači, samo sam davala sebi neka obećanja i ispunjavala ih. Prosto ja sam radila na tome da moja podsvest meni poveruje da sam ja sposobna da ono što sebi obećam, da to ispunim. I malo po malo gradila samopouzdanje. Što ne znači da ja sad imam puno samopouzdanja, ja imam toliko toga još da radim na sebi. Ali, pre me je to mučilo, jer kao imam toliko toga da radim. A sad na to gledam ceo život. Mislim, ćemo raditi na sebi.
ali lepota je u tome što ti ne moraš da primjenjuješ ništa, da radiš ništa, ti ne moraš da radiš. Možeš ti da ostaneš ulozi žrtve, možeš ti da budeš, da živiš neki život, onako da životariš, ne da živiš, da prihvatiš te život tako sranje, da ništa nema lepo, da je sve užasno. Možeš, što ne bi moglo. Ali, ja ne želim takav život da živim. Ja želim da živim život koji je vredan življenja i da ne uzimam zdravo za gotovo sve što imam i da ne uzimam zdravo za gotovo što postojim i što sam se rodila i što sam živa. I da to što sam tu iskoristim na najbolji mogući način, da ono što sam evo sad shvatila, da podelim sa ljudima oko sebe, da podelim radost, da podelim ljubav i da živim što kvalitetnije. I zato je važno raditi na sebi. Da se osjećaš bolje, da se osjećaš, sad se osjećaš dobro, a možda se osjećaš još mnogo bolje u budućnosti. I zato ti radiš različite stvari da bi se osjećao bolje. Ja znam da ja sam sad srećna i baš sam srećna, ali ja znam da ću da budem još mnogo srećnija u budućnosti i jedva čekam to. I znam da svi vi možete da budete srećni, ali to nije stvar života, to je stvar odluke. Stvar odluke je da li ćeš ti da budeš srećan ili nećeš. Jer ja nisam bila srećna. Ja sam bila ogorčena, ljuta, besna, tužna i sve, znate već šta se dešavalo. Ali, znaš kako, odlučila sam da ovaj život ne prođe u životarenju i da ostavim trag sa nečim i da ona mala Anđa bude ponosna na ovu veliku Anđu, jer znam da već jeste. Tako da, kao što sam vam rekla, menjanje načina razmišljanja dan po dan, malo po malo. Ali je najbitnija nežnost prema sebi. Kad kažem nežnost prema sebi, mislim na... Težak ti je dan. Ne možeš ništa da radiš. Ne možeš da obaviš te obaveze. Prosto, sva si nešto nikako. Da li ćeš tada sebi reći, ok, hajde da odmorimo. U redu je da uzmeš pauzu. Vredna si kad ne radiš. Hajde da ne radimo ništa. Hajde danas da ti pružim ljubav kakvu do sad nisi osjetila. Hajde da ti dam jedan predivan dan. Hajde da se odmorimo. Ili kada ti se dešava nešto, padneš ispit. Sad ja dajem primjer, ne znam. Ili dobiješ otkaz, ili ostavite dečko, ili ne znam, desi se nešto što ti je mnogo ti teško pada. Da li ćemo se tada zagrliti, voleti se, pružiti sebi ljubav, ili ćemo se kriviti, kinjiti i ogorčeno pričati sa sobom kao da nismo vredni. Ta promjena mog odnosa sebe i sebe, mislim da je to sve promijenilo. To je apsolutno sve promijenilo. Moj odnos sa sobom se odražava na sve moje odnose u životu. I kada sam naučila i dalje učim da budem nežna prema sebi, da znaš koliko puta mi se desi, iznerviram se, kao, e, opet ti je isto, opet radiš isto kao pre, ništa se nisi promijenila, vamo tamo. I onda samo kažem sebi, aha, eto te glasiću u mojoj glavi. Ja se jesam promijenila, ja sam u procesu pozitivnih promjena i već vidim sve te pozitivne promjene, ali ti mali glasiću, neću te slušati ovog puta, nego ću ti reći, marš u kućicu, ja sam i itekako danas bila odlična, ja sam dala sve od sebe da ovaj dan bude dobar, pa i ako nije dobar, imam priliku sutra da bude još bolji, ja biram kako ću da se osjećam, glasiću, skloni mi se, ja ću sada da radim ono što mi daje dobar osjećaj, u smislu da
pitate sebe kroz dan kako se ja osjećam. Prosto, to je bitno. Bitno je da vodite računa o svojim emocijama. Bitno je da budete tu za sebe. Jer, znate kako, kroz život, da, imat ćete prijatelje, partnere, roditelje, hvala Bogu, ali niko nije tu za vas 24/7. A vi možete tu da budete za sebe 24/7. I nemojte dozvoliti da budete sebi najgori neprijatelji. Ako ste sebi sada najgori neprijatelji, neka vas ovaj video podstakne da bar malo povedete računa kako pričate sa sobom. Da bar malo promenite taj kritički odnos koji većina ljudi ima. I da kad pogrešite i kad ne možete nešto da odradite, da ne budete kao glupa si, ne znaš, nesposobna si, nego učim, nisam znala, ovo je za mene novo, učim, niko me nije naučio, niko me nije naučio da živim život, nemamo školu za život, moramo sami da se učimo. Prosto, i nemojte biti tiranini prema sebi. Ponašajte se prema sebi. Juče sam slušala podcast Srđana Zirovića gde kaže ponašajte se prema sebi kao prema nerazumnom detetu. Jer zaista jesmo nerazumna deca. Kao ono, konstantno menjamo raspoloženja, ne znamo šta ćemo, nerviramo se, ljuti smo, besni smo, ovakvi smo, onakvi smo. I onda, šta on kaže? Ajde, ujutru probudi se i probaj da ne uzmeš odmah telefon. Iskontroliši se. Iskontroliši to dobro, ne mora razmaženo, ali nerazumno dete. Nemoj tu naviku da uzmeš. Ajde, uzmi neku drugu naviku. Uzmi, napravi limonadu i piši. Ili pročitaj malo knjigu. Pa nakon sat vremena od buđenja, uzmi telefon. Ali promenio si nešto. Onda, u toku dana, kad gledaš da li ćeš, ne znam, da pojedeš bananu ili da pojedeš slatkiš, to pričam na ličnom primjeru, ti kažeš šta bi uradila osoba koja ono vodi neki uspešan život, kad voli sebe, kako bi uradila ta osoba koja se onako voli? I da kažem, pa ajde bananu, uzet ću bananu, prvo mi je ova reakcija, banana, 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 joj, pored slatkiša, ali uzmem bananu i ne traži mi se slatko. I budem ponosna na sebe. A to je, ljudi, to je ovo ništa u toku dana. Samo jedna mala akcija vam menja mnogo osjećaj. Ali, šta je fora? Fora je u dosljednosti. Šta god da radiš, ako eto, hoćeš da ne uzimaš telefon s prvih sat vremena od buđenja, kreni to da radiš svakog dana. Budi disciplinovan. Ružno je što ću to da kažem, ali nekako prosto moramo da dresiramo sebe da bismo se bolje osjećali. Jer mi smo navikli, mi smo ušli u automatsku radnju i mi sve radimo automatski, uzimamo telefon, jedemo, ni ne gledamo, ne osjećamo hranu, nego jedemo, blenemo u telefon. Idemo do odredišta nekog, nismo svesni kako hodamo, nego mi samo da stignemo tamo na to odredište. Samo što brže, da sve idemo da rešimo, da obaveza ova, obaveza ona. Zaustaviš se, imaš 50 godina, imaš bre 80 godina i kažeš, gde mi je život? Gde sam živela? Aha. Znači, u tome je fora. Fora je u putovanju do nekog cilja. Da naučimo da uživamo u tom putovanju. A da bismo naučili da uživamo u tom putovanju, mi treba da promenimo naš način razmišljanja. Da budemo svesni gde smo, da budemo zahvalni na tome gde smo. Kad si zahvalan na tome sada, gde se nalaziš, kad nađeš dobre stvari u tom trenutku, kad promeniš način razmišljenja da sam u sebe dižeš, sam u sebe grliš, sam u sebe prosto budeš tu za sebe, pa jebote da ti se ne znam šta dešava u životu, mnogo ćeš lakše proći jer si tu si za sebe. I tako, kada uživaš u putovanju, kada naučiš da je ne raditi ništa super, u smislu da naučite da budete sa sobom, a ne da stavljate slušalice dok idete u šetnju, da morate pričati na telefon dok idete u šetnju, nauči da budeš u miru sam sa sobom. Nauči da je okej samo da dišeš.
vredna si, vredna si, vredna si zato što postojiš. To je meni trebalo dosta, dosta da shvatim i dalje. Imam te programe koji mi se vraćaju. Moraš da uradiš to da bi bila vredna. Moraš, moraš. Stani bre. Ja imam priliku da uradim to. Ja ne moram da uradim ništa u svom životu. Ja imam priliku da uradim šta god želim. Ja mogu šta god bre hoću. A šta ako neću? Ja ne moram. Ja samo hoću svašta nešto, ali ne moram ništa. Ne moram. I kad sklonite to moranje, i kad sklonite te sve, sva ta očekivanja društva, šta su hteli roditelji za vas, šta hoće ovi za vas, što nema ovo, što nema ono, bre lakše 300 kila. I kažete, jebote, život, jo, priča o životu, priča o tome šta sve treba se napraviti, da se voli život i da se voli osoba, i onda kaže, jebote, život. E pa to ti je program od pred, što čuješ to da psuju. Ali ajde, oprostit ćemo sebi brzo i idemo dalje. I onda sam, tako menjajući odnos sa sobom, brate, ja sam naučila da uživam svaki dan. Naučila sam da uživam u pijenju kafe, u pijenju ove vode, u zalasku sunca. Prestala sam više da vrednujem sebe samo po rezultatima koje ostvarim. Ja sam na početku fakulteta bila u fazonu samo da položim ispit, samo da položim ispit, samo da položim ispit, bit ću vredna, bit ću vredna, bit ću vredna. Tako i ljudi u životu, samo da dobijem taj posao, samo da ovo, samo da ono, i prođe ti život sa samo to. Tako da, sve je to vežba. Svaki dan je vežba, pričam 26 minuta. Svaki dan vežbaš da biraš one misli koje ti služe. Ja sad svako jutro ustanem i uzmem beležnicu i pišem afirmacije. Ali ne pišem ja, ja imam milion evra, ja imam, ne znam šta, ne mogu to da poverujem. Ja napišem, pa sad ću da vam donesem, bre. E, sad ću da vam počitam šta ja to pišem i šta ja to čitam ujutru. Poenta je, da bi promenili način razmišljenja, bitno je da sebi ponavljate ono što u šta želite da verujete. Da bi promenili svoje uverenja, potrebno je da sebi mnogo puta ponovite to novo uverenje. Tako da, čekajte. Uverenje je mišljenje koje ste puno puta čuli i u koje ste poverovali. I to mišljenje može da se menja, što je super vest, a ono se menja slušanjem iskustva drugih ljudi koji imaju to razmišljenje, pisanjem ovakvih stvari, prosto verovanjem u nešto drugačije, učenjem da veruješ u nešto drugačije, vežbanjem da veruješ u nešto drugačije, davanjem podloge tom nekom novom verovanju. Evo šta ja čitam. Osjećam da sam u procesu pozitivnih promjena. Pre u to nisam verovala. Da se razumemo. Apsolutno u ovu afirmaciju nisam verovala, jer nisam osjećala da sam u procesu pozitivnih promjena. Sada osjećam. Osjećam da se menjam na bolje. Poenta je da osjetite da li to... Sve se slaže. Sve se više volim. Stvari se uvek dešavaju za moje veće dobro. To je veoma važna stavka, to mi stoji na ovom ogledalu ovde. Da verujete pre nego što vidite. Ja sam verovala u ovu belu kuhinju pre nego što sam je videla, jer sam želela da u sledećem stanu imam belu kuhinju. Ja sam u glavi videla tu belu kuhinju. Treba da verujete da možete da budete bolji. Jer, znate kako, ako sam mogla ja, koja sam bila, videli ste kako sam izgledala, samo tim što kako sam izgledala, može da se vidi bar delić kako sam se osjećala. Ova videa su to, da vam kažem, ako sam mogla ja, možete i vi. Ja nisam znala kako. Ja nisam znala kako ću bolje da se osjećam, ali ja sam znala
da postoji neko koji je uvek uz mene i koji će da mi pomogne. Ja sam samo krenula da radim stvari koje sam čula i pročitala i ovako, od nekoga ovako, online. I rekla sam, ja ću da uradim što je do mene, Bože, živote, odgovori mi. Ali prvo, vi morate da se pokrenete. Ne morate, imate priliku. Mogu da se opustim, neko mi čuva leđa. To smo objasnili. Anđeli su uvek uz mene. Ne znam da li čitate anđelske poruke, ali ja kad vidim na satu neki broj, prije kad sam bila loše, ja sam viđala neke brojeve i meni je to davalo nadu. Neko u to veruje, neko u to ne veruje, ali meni je to dalo mnogo veliku veru i nadu, jer ne biste verovali kako sam ja poruke dobijala. Da mi je pisalo, znamo da ti je sad preteško, ali veruj da će se, da će to što si prošla biti najveći dar, da ćeš zbog toga živjeti život kakav želiš, da ćeš biti ta osoba koja želiš. Ovo će ti pomoći da se osvestiš, da spoznaš neke stvari. Ljudi, ja to živim sada. Znači, to što ja verujem u anđele i verujem u Boga i verujem u energiju i verujem u sve to što mi služi. Eto, a nadam se da vi verujete u nešto što vama služi. Šta god vama služi. Život me voli, čuva i podržava. Tek sad osjećam to kao istinu. I sada to osjećam kao istinu i čitam ja ove afirmacije i radim stvari koje su dobre, ali to ne znači da mi ne dođu trenuci kada se osjećam loše, kada sam tužna, ljuta, milion i jednu emociju proživljavam. A znate što je razlika od mene pre i od mene sad? Što ja sad kad se osjećam loše se ne krivim. Sad kad plačem, ja plačem i uslovno sam, leče me suze. I dopuštam svakoj emociji da prođe kroz mene, da je osetim, jer znam da nisu sve, da su sve emocije, iako nisu sve prijatne, da su sve potrebne i da ih ne potiskujem, jer sam mnogo potiskivala pre, da ne guram po tepih, nego, kako se osjećaš? Neki nemir osjećam. Ajde napišemo da vidimo šta ti stvara nemir. Ja ispišem, ja se izrazgovaram, ispričam se sa sobom na papiru i meni je u glavi jasno. Pre tog pisanja mi ništa nije bilo jasno što se tako osjećam. Ja napišem i shvatim zašto se tako osjećam. E, to je promjena, što ja sad brže izlazim iz tih down momenata, jer ih brzo prihvatim. Jer prihvatam sebe i u svom najgorem stanju i u svom najboljem stanju. Prihvatam sebe takvu, nesavršenu, sa svim svojim manama, svi imamo mane i vrline, niko nije savršen, prihvatam sebe prosto u svim tim emocijama i to želim i vama. I zato vam sve ovo i pričam, jer ako se ja bolje osjećam i ako ovi alati meni služe, neko će poslušati ovo i njemu ću služiti, bar nešto. Sve što želim već je ostvareno. Prihvatam i volim sebe takvu kakva jesam. Lepa mi je duša, lepa sam, divna sam, voljena sam. Srećna sam tu gde jesam. Imam priliku da živim ovaj život, ali ja ništa ne moram. Voljena sam ovako kakva jesam. Vredna sam zato što postojim. Ne moram ništa da radim da bih bila vredna. Vredna sam z ljubavi, zaslužujem ljubav. E, ja to pročitam ujutro. Poenta je ovog videa da vas osvestim da se sve može ako ste dosledni u tome da budete sebi bolji i ako ste dosledni u tome da postanete nežniji prema sebi. Ako ste prosto, ako imate bar malo vere, ako i nemate vere, da može da vam bude bolje, nek vam ja budem znak i neka vam ovaj video bude znak da, ti zaslužuješ više i ti možeš bolje, možeš mnogo bolje da se osjećaš i zaslužuješ da se bolje osjećaš
i zaslužuješ tu ljubav o kojoj maštaš. Zaslužuješ taj posao koji želiš. Taj talent koji imaš. To je ono što možeš da unovčiš. Ali sve ovo, ja ovo nisam verovala istinski do pre, eto koliko, par godina. Tako da 35 minuta pričam, imam milion stvari još da vam kažem. Kao što sam rekla, nije poenta u cilju, ljudi, nije poenta da ne želite vi neku tamo materijalnu stvar. Vi želite osjećaj koji vam daje ta materijalna stvar. Ne želite vi dečka, devojku. Vi želite osjećaj koji vam daje to kada ste u vezi. Vi želite da se zaljubite. Vi želite, ne znam, ako želite neki auto, vi to želite da biste se osjećali bolje. Sve želimo da bismo se osjećali bolje. Ali, kada skontate da možete sada da se osjećate bolje tu gde jeste i da vam ne treba ništa da biste se osjećali bolje, već vam je potrebno da promenite svoj način razmišljenja, a menjamo način razmišljenja vežbanjem zahvalnosti, vežbanjem da budemo snežniji prema sebi, vežbanjem da vidimo dobre stvari i da uvek verujemo da nas čeka nešto dobro i da neko slaže kockice za nas i da kad nam je najteže, tada se tek sve slaže. Tako da poenta je u putu do cilja, poenta je u vašem osjećaju i ono što je najvažnije da menjate na bolje jeste vaš osjećaj, a to ćete menjati kroz različite tehnike. Tražite te misli koje vam daju dobar osjećaj. Jer to je istina. Kad ja kažem vredim samim tim što postojim. Kako se osjećate? Osjećam to kao istinu. Ne dozvolite da vas uvere u manje toga. Ne dozvolite da vas uvere da niste vredni, da ste vredni samo kad nešto postignete, da ste vredni ne znam ni ja šta sve ljudi pričaju. Ali, nadam se da ne odustajete od sebe i da ćete bar jednu malu stvar iz ovog videa izvući i da ćete to uraditi, jer jedino malim koracima možemo da dođemo do drugačijeg života i do onih velikih stvari. Budite spremni da i kada budete na tom putu, možda vam neće sad kliknuti da menjate neke stvari, ali kada krenete da tako menjate svoj osjećaj i sve, i kad krenete ka svojim snovima, budite svesni da će biti period u životu kada ćete jedino vi biti ti koji će sebe podržavati. Jer ljudi zbog svojih uverenja, svojih načina razmišljenja, mnogi neće verovati u to što vi želite i što srcem osjećate kao istinu, ali ako vas drugi nije znevere, nego ako ne budu tu za sebe, za vas, onda odlučite da vi budete tu uvek za sebe. Šta god da se dogodi. I nećete pogrešiti. Jer kada vi budete tu za sebe, osjećat ćete energiju koja vas uvek, uvek voli, čuva i podržava i ne postoji pogrešan put, ne postoji zakasnila sam, ne postoji poranila sam, sve je onda kako, kada treba i kako treba, meni to daje mir i nadam se da i vama to daje mir i eto. Jako sam žela da snimam ovaj video. Nadam se da će nekome značiti. Ja imam još milion stvari da kažem, ali ne mogu bre sve pričati u jednom videu. Tako da, pišite mi u komentarima ukoliko vam ovo znači, pišite mi šta vam znači i šta biste želeli da obradim od ovih stvari, jer sam svašta nešto pomenula, ali definitivno mnogo toga
nisam pomenula, nisam ušla u dubine, kako sam šta radila, kada sam šta radila, kako nisam odustala, šta se dešava kad padnem. Tako da ako želite video o tim nekim detaljima, pišite mi o kojim tačno, rado ću snimiti jer ovaj YouTube kanal želim da bude mesto osvešćivanja i mesto gde se osjećate dobro i gde se prisjećate da ste zaista vredni time što postojite i da možete šta god hoćete. Jer, eto, osjećam to kao istinu. Ljubim vas puno i vidimo se u narednom videu koji će biti verovatno vlogić, nastavak od prošlog. Ćao!